Poštovani, postavljam pitanje ministarki privrede Adrijani Mesarović. Predsednik Vučić je u januaru ove godine prilikom obilaska službe za ginekologiju i akušerstvo opšte bolnice u Vranju, neposredno nakon što se tamo dogodio slučaj akušerskog nasilja, izjavio da će u Vranju stići investicija u vidu nemačke fabrike vredna preko 200 miliona eura i zaposliće više od 1500 radnika. Početkom marta na sednici predsedništva SNS-a u Beogradu ponovio je da će najkasnije početkom juna stići investicija vredna stotine miliona eura, najveća do sada u Vranju. Veći problem od toga što novi investitori u Vranje ne dolaze je taj što iz njega i postojeći odlaze. Bukvalno preko noći 2019. godine pobegao je ruski Spilit i ostavio oko 300 radnika bez posla. I Geoks je 2021. godine otišao i ostavio oko 1200 radnika na ulici. Pored investitora, grad je za vreme vladavine SNS-a napustilo i više od 10.000 ljudi. Dok Vranje postaje sve siromašnije i praznije, lokalna naprednjačka vrhuška je sve bogatija i bahatija. Građane Vranja zanima zašto i pored najave predsednika Vučića da će najkasnije početkom juna ta ogromna investicija stići u Vranje, od tog obećanja još uvek nema ništa. Kada će stići obećana investicija i zašto kasni? Zli jezici bi rekli da je predsednik Vučić ponovo obmanuo građane. Mene ruku na srce nije, jer njemu, kao ni vama iz SNS-a, ništa ne verujem. Nije bolja situacija ni u ostatku Pčinjskog okruga. Od kada je SNS na vlasti, preko 20.000 ljudi napustilo je Pčinjski okrug. Kada će biti investicije u Trgovištu, Bujanovcu, Bosilegradu, Preševu, Vladičinom Hanu i Surdulici? Zbog sve većeg siromaštva gasi nam se jug Srbije. Šta ćete preduzeti da se zaustavi dalje propadanje? Hvala.